U šali sam rekao, ne jedan, zašto ne bi oborili dva? Rodila se ideja zašto ne bi oborili taj U2. Taj U2 u svim normalnim uslovima, kada se planira obaranje, ide ne manje od jedne eskadrile aviona. Iz razloga, zato što on leti na velikoj visini, zato što leti uvek uz pratnju ne manje od dve formacije, to jest dva odeljenja lovaca koji njega štite. I iz tog razloga to može slobodno da se kaže da je bila nemoguća misija. Dok kapetan Milenković čeka da poleti na U2, na aerodrom Ponikve stiže drugo naređenje. I tamo kad smo se iskinuli, da kažem, i polegali, u oko 11 sati, znači 23 otprilike tačno, zazvoni, mi ga zovemo ovako popularno Zrkavac, telefon za uzbunu i ja se javljam na telefon, daju nam signal 1 u broj 1, poletanje 6000 metara.